Broju 20.357 ispremještaj cifre tako da dobiješ broj koji je deljiv sa 25. Poslednje dve cifre mogu biti 25, 50 ili 75. Ostale se premeštaju tako da nula ne može biti na prvom mestu. Traženi brojevi su poslednje dve cifre 25, 30.725, 37.025, 70.325, 73.025. Poslednje dve cifre 50, 23.750, 27.350, 32.750, 37.250, 72.350, 73.250. Poslednje dve cifre 75, 20.375, 23.075, 30.275, 32.075.